Pozdrav svima ljudi, moje ime je Mikser, a vi gledate Clash Royale. I da, kao što možete vidite, eto malo ćemo da igramo Clash Royale, čisto onako da ne bude da nismo, onako, da smo snim neku epizodu, onako da ne bude, ono, znate. Idemo onako prvi battle, onako da malo se uigramo, da zagrejemo ruke. I danas bi želeo onako da stignem do ove, kako se to zove, da, do ove nove arene, ne znam kako se sad zove. Kako se ona zove? Da, Jungle Arena. Baš bi želeo u ovoj epizodi da dođem do nje. I ako bi došla, to bi bilo super, onako. I onda ćemo istrovati ove sve nove kartice, bit će i takvih videa. I ono, bio bi baš srećan, idemo sad na naš push. Probat ćemo nekako da mu pariramo tako. Ajmo graveyard. Ajmo s graveyardom ovako. Dobre. Odlično push. Pokidao ga je push. Sad će ubiti elitne berberijane. Neće baš, u stvari možda i oće. Oće, ubit će ih. Možda i neće, oće. Neće, ovo je jedan elitni berberijan je ostao živ. Jedan ona. Dobro, znači ovo je odličan početak za sad. Bilo bi sada onako, ono, important da uspemo onako da mu... kako sam ga zeznuo. Daj. Dobro, ovaj musketar je živ, vjerovatno će... Ja, možda i neće baciti ništa. Hoće. Smrad. Sad opet čekamo za push, znači ovako i onda ovaj, kako se zove, graveyard. Osim ako ne budemo imali malo više vremena da mu bacimo još nešto. Ok, morat ću ovdje svi zarada da brani ovdje, pošto ima, usporava ih. Nije su pipnuli tower, to je odlično. E sada već imamo šansu, mnogo više šansi. Ok, idemo. Idemo sad naš push, jak. Idemo push. Ja, ti tvoj fireball. Moram da mu uništim ovo. Izvinite što vam se ne vidi. To zbog facecama se skoro ništa ne vidi. Nalazi. Šta ćeš? Šta ćeš? Šta ćeš kad mora se snima, ba to. E pa nemaš sad fireball, majke ti ga. Doći. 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 Dobro, mislim da je ovo pobjeda zabeležena već. Bum. Pobjeda. Idemo ljudi, još samo dve. Dajte da će Bog da imamo ovoliko sreće. Ajmo. Može. Okej, to je to. Znači idemo u ovaj battle. Idemo u ovaj novi battle. Znači bilo bi dobro da dobijemo i onda smo na korak od te nove arene. Evo da vidimo. Opa. Možda nisam trebao da bacim. Da, definitivno nisam trebao da bacim. Samo ako se sačuva, molim te mi... To! Živ. To, samo onak preživi! Živ je, to! U stvari, ovo nije bio toliko loš potez zato što je elitni Berberijan. Malo se zeznuo. Gle sad. Gle, bam. Motis. Dvijeljde dvesta i... Au, vidio. 10. level. Kad ću ja nešto upgradeovati na 10. level. Important. Ok, dolog. Dolog je jako dobra legendarna karta. Mislim, jedna od najboljih legendarnih.
ako računamo i graveyard i i minera, ne princezu baš ne minera. Tako da najbolje ljađe karte se ne zaboravljaju, vrat. Imamo sad ovako vešticu ovde iza. I ovom cepam graveyard. Posto znam da će baciti bombera. A kad bi Giant preživ, preživeće. I to je to. Ovaj tower je gotov, verovatno. Skoro će biti gotov. Ili gotov. Bolje da ne kažem gotov. Nije gotov, ali bit će još nekoliko, dva, tri hita i gotovo. Tu će ići verovatno graveyard za taj kraj neki. Odlična odbrana od elitnih berberijana. Okej, još, nema da log, da stigneš ti tu. To, gotovo, gotovo. Ljudi, ovo je naša pobjeda, znači, onako, potpuno mi je odgovaralo, ovako. Ne, živ si, živ si. To. Ljudi, recimo da smo ga odvalili ono života. Pobeda, Giant Push je odvalio sve, znači ono burazeru, ubožaju što je. Znači, odvalili smo ga. Mam, imamo dotrenu sličast. Let's golem. I recite mi, napišite komentare, da, neki dek za ovaj, izvinite, neki dek za ovog, za Elitne Barbarian, ne bilo bi super. Bilo bi super da ovo uspemo, tako da, izdajte za te Elitne Barbarian neki dek, pošto želim da, pošto imam i graveyard i mogu nešto da uparim, bilo bi to super, tako da, da vidimo sad kako ćemo, šta će ovaj lik da baca, dobro, i... Ujo, drugi level! Baki! Briga me za one armije, ali brate, Baki, kako imaš toliki level? Pa kako si ti? Dobro. Odlično. Dobro, odlično. Da li si morao? Za... Mrzim ga. Mrzim. Sad više niko ne treba da poštuje graveyard. Niko. Zahtevam da niko više ne poštuje graveyard i Inferno Tower. Ja sad stvarno ne znam kako ću ja to sve ovo da dobijem. To! Neću. Neću da ispane glupander, brate. Nažalost, odvalio mi njegov inferno. Ne vez. Bakš. O, ne. Još mi samo ti fališ. Od svih budala samo si ti tu još. Ne. Pa vidi one! Otišao mi tower za dž zbog ovog. Ne. Good game. Okay.
Potrudit ću se zbog clan chest. Good game, znači, dobro si igrao, često. Ali ovo nije moja igra. Morat ću da dođem do Rene 9. Ne mogu. Neću ništa da čekam. Sada. Neću da failujem. Zato što to nije smisao epizode. Ja failujem i ne dođem u Arenu 9. Mš. Debeli. Crko je bovlarčina debela. Sad je ušao ovaj majmun koji će sada mi uništi. Elektro Wizard može da se ubiješ, znači ono, bato. Ti nemoj sa mnom da se kačeš. To ti baš nije pametno. A nemoguće. Da ovaj smrad preživeo. Šalim se. Ne. Zep. Zašto mora ipak zada da baci da ne bude, da nije razumeta onako. Ne bi se spalio. Ja. Ma nije se spalio. Definitivno se nije spalio. Ne. Enough. Kakva smorčina je ovaj wizard. Mrzim ga. Bowler, jej. Gledaj kako sam ja jak, ne mogu da pridu toweru. Debeli smrad, bowler. Vidi ga. O, na šta ću ovog ja da zaustavim. Debeli. Smiri se, debeli. Smiri živce, brate. Mnogo si amatorije, dečko. Jeste spreman za anti-push? Sad. Sad ćemo. Mislim da ovo isto nećemo dobiti, ali okej. Okay. Izdržat ćemo. Zamisli životu. Ne. Ajmo. Giant! Ne. Ne radi mi to. Da li dobijemo? Kako bi ovo bilo dobro? Sjajna pobjeda bi bila da dobijemo. Good game. Sad. Giant. Idemo još jedan battle. Sad. Ako dobijemo. Ne završavam epizod. Ako izgubimo. Završavam epizod.
Da li me neko... Pa zar mora? I executioner. Najgora epizoda ikada. Najveći fail. Najveći fail epizoda na ovom kanalu. Zoro, ne znam šta je pokušao. Bumerang? Pucaj taj tvoj bumerang. Vidimo ga. Dobro. Ne. Ne. Ljudi! Znači, ljudi... Stvarno. Wow. Znači, dobro ljudi, to je bilo to što se tiče epizode, hvala što ste pogledali ovaj video. Ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi.